Hvala na gostoprimstvu i jako mi je drago da, ono, prvo sam bio u New Yorku 91. a evo sada sam konačno i tu i htio bih vas posjetiti da mi imamo strašne veze. Ne New York i Novi Sad, nego Zagreb i Beograd. Tu u komšiluku u Beogradu je živio naš najveći umjetnik, Tinujević, koji je rekao, ne boj se, nisi sam, ima i drugi koji su u Petrovaradinu, a bio je tu i Matoš, a bio je i Krleža je bio sklon. I tako mislim da mi je jako drago da sam tu i da je ovo početak ono, naše nove suradnje. Tako da mi je drago da ste došli i izvolite poslušati moga još prijatelja koji je...